Pominju, mi se nećemo razvesti ovdje, to je sigurno. I razrešimo se kad bude bilo vreme i ako bar to možemo sačuvamo za sebe, to bi bilo lepo. Eto. Barem je to moje mišljenje, Slobodan se bio složio sa mnom i Luna se bila složila sa mnom. Mislim, i tekako ona, mislim, vas dvoje ste par, normalno da treba razmijeniti mišljenje i mislim, vi ste se izjasnili. Da, sva troje smo se izjasnili. Isto, sva četvora smo se izjasnili, što se tiče toga. Što se tiče emocija, ja kad sam došla, ja sam rekla da su moje emocije odsečene hiruškim putem. Što je rekao i dalje, Slobodan, pa se upotrebimo izraz. Te emocije u smislu da budemo zajedno, kao momak i devojka, ljubavnici, da budemo kao momak i devojka, da budemo kao muž i žena. Ja sam rekao da je meni stalo do njega, da meni nije sve jedno, da je sve sveže, da je normalno... Normalno, emocija je mržnja. Ja ti da ću ti pričat to. Ali... Si mene ovdje stavim do danu u tijema.